Ljudi, danas ćemo gledati Super Smash Review i devoj komšija! Aleksa. Da, Aleksa. Igrat ćemo, ja ću biti King Titi, on će biti Boxer. I preporučujemo mogu igrati da igrati. Mnogo je dobro. I šutiramo se za sad Boxera. U stvari Aleksa! Kaj! U pomoću! Da! Igramo inače na 3 života. U pomoću! Šta si ti tu? Si postao preko noći lupirša? Zvini! Misters are the kissers. Ne, šta to radiš, deda mi? A, imaš 1%, 1%. Šta je sad? Ti misliš? Ti si prlja. Šta tu radiš? Najsmešniji pokretak. U ovoj epizodi. Ćao, Kiju. Dan zaljubljenih, jel? Evo šta ću da ti poklonim. Ja